Kada su se pojavili na zemunskom šetalištu, komunalni policajci su izazvali oduševljenje. Svako je imao nešto da prijavi. Bode mi oči, one žardinjere tamo pred robno kuće u familiju, mi ono onda, znate, gde je knjižara i ono. Reći će vam da ima dozvola, to bi oni trebali da slikaju. Otkud dozvola? Na kartonskoj kutiji. Oni mene podsjećaju na pozornike nekada koji su bili u Zemunu. Pa kad vi ne očistite lišće ispred kuće, a pozornik zazvoni pa kaže dobar dan gospođo Maro moje majci, jel vi to nešto radite kad niste mogli da sklonite lišće? Nije on grdio, nije galamio, nije tuko, nije maltretirao, ali vas je tako na jedan fin način doveo u situaciju da se vi osjećate jako bez veze, jako neprijatno, zato što niste odradili ono što je vaša građanska dužnost. Oduševljenje prolaznika nisu delili i ulični prodavci. Nije mi se dopalo, vi ste mi rekli da se spakujem i da idem odmah, a ja imam dozvolu. Imate dozvolu? Ja mislim, nastup nije u redu. Vama je na tome, na vama je da pokažete dozvolu. Meni da vas pozori. Komunalni policajci će u prvo vreme savjetovati građane kako da ne narušavaju komunalni red, a nakon perioda privikavanja uslediće i kazne. Ako budu shvatili da mi nemamo ružan pristup prema njima, niti nadmen, nego jednostavno mi njih stvarno savjetujemo sada, to nam je da kažemo eto, na neki način zadatak i želimo da im priđemo na najlepši mogući način, znači ne treba da nas shvate uopšte pogrešno. Nepropisno parkirani automobili, plakati i grafiti na nedozvoljenim mestima, bespravna gradnja, izlivanje voda, ali i zoohigijena samo su neke od nadležnosti komunalne policije. Iako policajci kažu da su spremni, ima i onih sumnjičavih. Plašim se da ne prođe i ova akcija kao što drugi. Uvek se u sve sumlja, e sad, ako mi budemo pokazali da to može, a pokazat ćemo sigurno, uvidjet će da su pogrešili. Nova služba moći će da legitimiše, privremeno oduzima predmete, odvodi i kažnjava prekršioce, naplaćuje kazne na licu mesta. Komunalna policija za sada radi u 8 gradova Srbije, a još 10 gradova svoje komunalne policajce dobit će do kraja godine.